tako je količina kad ja da otkaz pa mi ki je sastavio 300 € dobro su za zadatku onda odeš i za ja ne a ne mešaš se u zadatak je ne znam da ljudi ovde su fluiraš na što hoće naravno da ne znamo potpunosti ko je za šta odgovoran ali znamo pa nisi nike radite mi sad dajemo za pravo vidi Šta nas jebe? Šta sam ja htjela? Šta sam ja? To ste htjeli, nego to je Miki, to je taj.